Idemo. 1, 2.
1, 2, 3 i... Ode mi ci gavare, me avete la asia. Mit der Haga, ich bin hier. Was kann da jeder sagen? Nemoj plakat, nemoj! Gas! Gas, prepuo se, nemoj! Nemoj me snima, mi ne koje je, bez obladi. Ajde, jedan možeš ples, jedan ples, a možeš jedan ples. Ajde malo na nogama. Ajmo jedan plesić, ajmo. Ajde spremno. Ajde ovo, to je više. Ajde ovo. Nastav. Sad ustav. Evo. Više. Evo. Nema. Dobro, evo bolate, crikva. E, šta će zvukati? Dobar dan, ja vas pozdravljam. Živle. A sam se praviš, jel da? Praviš. Pa daj mi da pijem. Pa ne mogu ja trijezan pijem. Ješte ovaj, daj. Daj da popijemo nešto. Nema šta da popijemo. Popili smo sve sinu.
Eto, pripremamo se ako Bog da za 1. maj. Da. Treniramo. Biće šou. Biće šou za 1. maj ako Bog da. Pozdrav Mikija. Ja vas pozdravljam sve. I nek nam je sretan praznik ako Bog. Živli. Evo ja, evo ja, Angir. Zajebat ovaj moj.